Program obeležavanja počinje u nedelju 2. juna i to tradicionalnim 7. međunarodnim kupom u sportskom ribolovu Trnjene 2013 na Bovanskom jezeru u 7 časova. Ovaj tradicionalni 7. međunarodni kup svečano će otvoriti predsednik opštine Nenad Stanković. U 10 časova turnir u malom fudbalu pod sloganom Igraj fudbal budi šampion. Ovaj turnir biće održan na stadionu za male sportove Taš, a u organizaciji opštinske organizacije za turizam i sport. I za nedelju 2. jun planirana je manifestacija Dani Jagoda u Gredetinu u porti hrama Presvete Bogorodice, koja počinje u 11 časova i 30 minuta. Što se tiče ponedeljka, 3. jun, program počinje u 17 časova godišnjim koncertom nagrađenih učenika muzičke škole Vladimir Đorđević. Ovaj koncert biće održan u velikoj sali Doma kulture. U 19 časova izložba Znameniti Aleksinčani Zavičajnog muzeja u galeriji 2 Centra za kulturu i umetnost. I 19.30 književno veče Aleksincu s ljubavlju, književni klub Velimir Rajić u Domu omladine. Što se tiče utorka 4. juna, u 19 časova građani će biti u prilici da pogledaju veliku izložbu Zlatka Pavlovića Mostovi nekad i sad i Aleksinac koga više nema. Svečano otvaranje ove izložbe biće održano u holu Doma kulture, a potom u 20 časova predstava Pozovi me radi preljube u organizaciji Gradskog pozorišta Teatra 91 u Velikoj sali Doma kulture. Sreda, 5. jun, dakle centralni dan kada se dešavaju i centralne manifestacije. Obeležavanje kreće u 10 časova dečjom predstavom Šta se radi u vrtiću. Prva znanja tu se stiču u organizaciji predškolske ustanove Lane Aleksinac. Ova dečja predstava biće održana ispred gradske fontane na platou. Ukoliko bude bilo kiše, predstava će biti premeštena u Dom kulture. U 11 časova počinje smotra narodnog stvaralaštva Vredne ruke, organizacije Udruženja građana Radinost. Ova smotra počinje ispred turističko-informativnog centra. U 12 časova očekuje nas svečana sednica Skupštine opštine Aleksinac i svečana akademija. Na svečanoj akademiji i svečanoj sednici biće dodeljena i javna priznanja. U 19 časova za sve građane, odnosno za sve posetioce, pripremljena je predstava Oj Srbiju nigde lada nema u organizaciji Centra za kulturu i umetnost u Velikoj sali Doma kulture. I u 21 čas koncert grupe Galija u organizaciji Kancelarije za mlade i Centra za kulturu i umetnost. Ovaj koncert biće održan na stadionu za male sportove Taš. U četvrtak, 6. juna, u 20 časova, biće održan zajednički koncert Kulturno-umetničkog društva Aleksinac, zatim Gradskog hora Šumatovac i Dečijeg hora Centra za kulturu i umetnost u Velikoj sali Doma kulture. 7. juna, u petak, u 12 časova, počinje festival kamena i drveta u organizaciji Međunarodnog kulturnog centra The Place. Ovaj festival biće održan u Lipovcu. U 19 časova, svojih 5 minuta imaće i Kulturno-umetničko društvo Eani Kozani iz Grčke u Velikoj sali Doma kulture. I u 22 časa koncert grupe Dividus u Domu omladine. Program obeležavanja dana opštine završava se 8. juna u subotu i to festivalom humora i satire u organizaciji Međunarodnog kulturnog centra The Place u Velikoj sali Doma kulture koji počinje u 12 časova.